Pa ovdje nema ničega, ja ne znam. Šapson mi je rekao, pogledaj u ormaru. Ormar ima oblik piramide. A ja gledam, nema ničega. O, juhuhovci, pozdrav. Dakle, u ovom ormaru nema ničega. A ništa, preostaje mi samo ovaj zeleni ormar. Isto ima oblik piramide. Kaže, neko iznenađenje me čeka. Sad ja baš želim vidjeti što bi to... O, pa ovo je stvarno iznenađenje. Pogledajte, juhuhovci, ovdje čekaju vaša pisma. Ha, Šapsone, hvala ti, baš si me iznenadio. Ništa, kreće Juhuhu galerija. Vaša pisma su tu, to je sve što nam treba za Juhuhu galeriju. Lorna ima 5 godina. Nacrtala je macu. Pogledajte koliko detalja. Bravo, Lorna. Jako puno truda, jako lijepa maca. Ali Lorna nije samo to nacrtala. Nacrtala je ona i prirodu, park, visoko drveće. Pazite, oblici, evo ga, oblik trokuta i oblik vijugave krošnje, ajmo tako reći. Odlično, sunčan dan. A da vidimo još jedan crtež. Ovo je crtež Eve, čini mi se. Eva je nacrtala bubamaru koja se zove Gaston. Jesam li ja to dobro pročitao, ovaj crtež? Nadam se da jesam. Društvo, hvala vam puno na krasnim crtežima. Naše adrese očito znate, ali ja ću ih ponoviti za neke koji možda ne znaju. Prisavlje 3, 10.000 Zagreb, elektronička pošta juhuhu@hrt.hr i naša aplikacija Juhuhu. Tamo je galerija i tamo možete ostaviti vaše crteže. Hvala, društvo. A sad ću ja iznenaditi Šapsona užinom. Vidimo se uskoro. Bok!